Poštovani liberali, ja neću svakako dugo govoriti. Ja bih pokušala posle ovih puno sati razgovora ovde da vam svedem pažnju, po mom mišljenju, na suštinu. Da pokušamo da sve ovo o čemu smo govorili, ne vraćajući se na detalje, da pratimo kroz dve linije. Da pratimo kao posmatranje gde je Liberalni savez na političkoj sceni Crne Gore i šta se dešava unutar Liberalnog saveza. Ako gledamo prvu liniju, moramo sa ne samo žaljenjem, nego sa užasavanjem da priznamo da je Liberalni savez posle gotovo 12 godina postojanja potpuno usamljen na političkoj sceni Crne Gore. To se bolje nego igde videlo i ovih dana u parlamentu, gde se sve te parlamentarne stranke koje su navodno međusobno suprotstavljene potpuno skladno obrušavaju na poslanike i na politiku Liberalnog saveza. Nažalost, usamljeni smo i u celokupnoj javnoj društvenoj sceni Crne Gore, a usamljeni smo zbog toga što je vlast u Crnoj Gori uspela da zauzme poziciju kontrolora i vlasnika i šefa nad svim u Crnoj Gori, osim nad Liberalnim savezom. Zbog toga se i politika Đukanovićevog DPS-a usmerava uvek protiv Liberalnog saveza, iako bi logično bilo, s obzirom na ono šta govore, da im Liberalni savez bude partner. Liberali su to pročitali od početka, jer su shvatili odavno da je Đukanovićev DPS i kad je bio na pozicijama SANU i kad je došao na pozicije DANU imao samo jednu konstantu, a to je borba protiv Liberalnog saveza. Mi smo tom DPS-u od vremena kad se retorički okrenuo nezavisnoj Crnoj Gori postavili nekoliko testova da proverimo da li je u tome iskren. Na svim testovima on je pao. Međutim, taj pad nigde nije mogao da se registruje zato što nema slobodne javnosti, što nema slobodnih medija, što onih slobodnih intelektualaca kojih ima glas ne može da dopre do nas, ali mi liberali smo to morali osetiti. I mi u tom malom kabinetu smo to osetili i na osnovu toga doneli ispravne političke odluke. Zbog svega toga, borba vlasti i Đukanovićevog DPS-a, kada ide protiv Liberalnog saveza, naravno ide protiv njegovog rukovodstva. I ja sam zaista zadovoljna što posle 10 godina, koliko ta borba ide isključivo na Slavka Perovića, sad je postao popularan i mali kabinet. Znači, uočeno je da osim Slavka Perovića postoji i mali kabinet, a ako politika malog kabineta dobije vašu podršku, bit će definitivno i nesporno uočeno da postojite i vi. I prema tome morat će se promeniti neke stvari i u medijima. Zbog čega se sve ovo dešava unutar Liberalnog saveza? Sva borba je da se Liberalni savez stavi pod kontrolu Đukanovićevog DPS-a. Sva naša borba u Liberalnom savezu je da to ne dozvolimo. Znači, svi potezi koji su napravljeni su da bi se Liberalni savez sačuvao kao autonomna stranka i on se sačuvao, a šta je najvažnije, ne bi bilo važno ni da propadne jedna stranka, ali ako bi propao Liberalni savez, Crna Gora bi izgubila svaku šansu. Ja vas podsjećam da se nije desilo da Liberalni savez bude taj jezičak na vagi i da nije izveden čitav ovaj niz poteza koji je izveden, a koji su svi bili potezi u pravcu pritiska na druge političke subjekte da se dođe do referenduma. Dakle, da toga nije bilo, danas više niko ne bi ni pominjao referendum.
Ovako, on je prvi put ušao u program vlade, od toga zavisi vlada, a da li će se desiti da ta vlada to ne učini i zbog toga padne, ili umjesto podrške Liberalnog saveza se opredeli za podršku SNP-a, i da li će i to pozdraviti i Danup i SDP i celokupna crnogorska javnost i birači koji su im poklonili poverenje, to više neće zavisiti od Liberalnog saveza, ali neće imati ni naše odobrenje. Sva borba vodila se oko toga da se ne dođe do referenduma, da se Crna Gora uvede u savez sa Srbijom, a da na to se dobije i pristanak Liberalnog saveza. Mi smo se tome uspešno oduprli. Dakle, ja mislim, ako potpuno pojednostavimo stvar, kada odlučujemo i danas o izveštaju i kasnije o ovoj ponuđenoj rezoluciji, kada odlučuje konferencija Liberalnog saveza, da li podržava, a da, i to još da kažem, zaista politiku malog kabineta vodi mali kabinet između dve konferencije. Naše konferencije se održavaju svake godine redovno, na svakoj se ta politika proverava. Pokazalo se da se održavaju i vanredne konferencije toliko često da smo se zabrojali pa smo imali ovaj problem oko karaktera ove konferencije. Dakle, politika, odnosno postupci malog kabineta su redovno na vašoj proveri. Naravno da između dve konferencije mali kabinet kao jedno operativno telo mora donositi odluke samostalno. Evo pogledajte, ova naša rasprava danas traje 9 sati, da smo o svakoj ponudi DPS-a, SNP-a se svi sastajali i raspravljali po 9 sati, mi nikad nijednu odluku ne bi doneli, ali zato ste danas ovdje vi da kažete šta mislite o našoj odluci i ovo je pravo mjesto gdje ćete ga reći. Dakle, ako pojednostavimo, naša današnja odluka može da bude, možemo doneti dve odluke. Jedna može da bude da se svi kolektivno učlanimo u DPS, jer to je jedina alternativa od strane kritičara naše politike. Druga odluka je da ostanemo liberali. Mali kabinet predlaže da ostanemo liberali. Ja se nadam da ćete vi izglasati to.